Csak hogy ezért használjunk. Jaj, szöttem. Hátam. Jaj, evo. Jel počinjemo? Ti meni prstom označi. Dragi narode, ja sam ovdje došao, ja ne znam di sam. Došli smo u neko selo, Jelovče selo. Jelovče selo, Gradačac. Evo dočekali smo vas ovdje, pogledajte onaj. Ovi naši domaćini. Ja sam se ovdje sva pogubila. Lijepo je, eto, prošao sam kud, nikad nisam prošao. Ni zamišljala da ću proći, ali evo, ljudi su došli meni, posjetili me. I hvala im, evo došli smo hvala, i mi njima. Hvala i vama kad ste vi nama došli u posjetu. A pošto ste imala želju da uzjaseš konja, možeš da biraš, a imao i njoši kočiće. Možeš i uzjasit, a mi smo intriktno za tebe pripremili. Ićemo mi na koći. Fijaker, da se provozaš, da vidiš kako je to. Eto, puno vam hvala, onaj... Pa eto, imat ćemo još ti priče. Evo, gledam ove ljude u narodnim nošnjama, baš je ovo lipo pogledat. Mada ja ovu nošu nisam zapamtila. Ja, prilupim onaj... ovog starija, to su naši članovi od udruženja, eto. Ja, to je naša narodna bosanska nošnja. Oni su imali volju da se upoznaju, pa sam njih zvao da malo pripomognu. Eto, puno vam hvala. Kad me toliko cijenite, ne znam čim sam zaslužila. Boga mi, boga mi. Ne znam, eto, boga mi. Pa bujrum ako hoćeš da nastavimo voziti. Može. Imam ja još nešto sam malo pripremio. Samo malo. Ja. Oj, održi. Ja, sad ima. Smije se pustiti muzika. Smije to Benjo. To je Benjo? A ja Benjo! Ma džebi najde Benju! Dragi pa, Benjo, evo vidi ti smo došli kod ovih naših domaćina. I ova tvoja najljepša pjesma koju ja obožajem. Eto vi, došli smo kao u tuđinu. Sabazora, kraj prozora stara. Puno vam hvala. Ajte, pojeli. Pogled luda po omri. Jel moram priču? E, dobro nam došla! Došla sam ovdje! Pošte! Komšijama svojim, građanima, sugrađanima, grada Gradačca, selo, Jelovče selo. Jelovče selo, dakle, da je eto, ne znam, narode, ja sam se ovdje sva pogubila. Tu da pozdravim tam svoje pratioce, gledalce i evo došli smo ovdje u goste. Pogledajte kako su nas dočekali. Ja sam se sva izgubila, ako šta pogriješim onaj. Umrti mi sam je. Nemamo još teksta nekog da jel? Eto, pozvali smo ovdje u goste i evo lijepo su nas dočekali. Evo, narodna nošnja, koči je. Eto, imala sam želju uvijek onaj. Eto. U konjima da se provozam da... Eto, ja ti kažem, ako hoćeš i osedlat ćemo jednu... Sviću to kasnije. I eto, ne znam šta bi rekla. Puno vam hvala na dočeku. Hvala i vama što ste vi naši gosti danas. I ovim ovdje, eto, našim onaj... konama, kako bi rekla, eto. Hanumama, Hanumama, ja, Hanume. Evo, pogledajte sve. Eto. Sve mi je interesantno, ovaj mi je vaš djeto. Baš tu pristajimo, noš njemo. Samo snimo. Ne, mi su boga mi, a baš kad snijem gledala, baš kao ovu petonu. Pristajimo. Baš mu lijepo stoji. Eto, narode, dragi, puno vam hvala na dobroći. Ne znam šta da kažem, usta sam se uslušao. Eto, naj, sve je nije ovo. Hoćete se povuda? Ko će prije početi? Evo, ja hoću da se zahvalim Fadila što si nam došla, ti i tvoj kamerman. Mi smo očekivali još
vaše, rekao, i familije, da neko još vama dođe, ali eto, o tom potom, ako su bili spriječeni, nisu mogli, ali bit će ako Bog drogi dao prilike. Ja. Ako Bog drogi dao da nam dođete i na ljeto, pa da obiđemo razni ovih naših destinacija, pa... Vjeruj da nam je velika čast što ste došli. Hvala vam. Onaj, došli bi u mu kamermana, otac došao iz Hrvatske. Ja? Eto, pa mati, ne može sad ona, a imala je volju doći, Boga mi. Ali eto, čovjek je lako ide, ali ide nazad. A moja čerka imala volju da dojde, ali je bila nahlađena. A eto, doći i danas i momak i on dolazi iz daleka. Pa valjda u ponedljak ide nazad, tako o mladine. Pa eto, sve ja, se to pogodilo. A imala je volju doći, Boga mi vikala da nije tako išla bi ja s tobom. Tako da smo mi, eto, sami došli. Pa hajde, bujrum. Sazna, ote, džisno i bujrum, kako doćete, no, morate eto, ne znam, ja kamerman je vozio, ja sam samo... Za njega nije bela još, da mu kakvu curu nađemo ovdje, možda bi prije došao. Pa evo, pričao sam malo prije, čuj se šta je rekao, ako pojedemo šta, pokupit će i ode. Pa mene će neće, kako to, pa neće, bez te. Tražite mi to kakvu, ajde. Pa eto, potrudit ćemo se ovdje da mu nađemo. Ja hoću da šutim, ali mogu, evo, zarijevate. Ajde, ićemo, eto, ajde, eto. Ja. Ako ti koja zapane, ti reci. Kaže, najgore je kad te svijet ženi udaje. Nek svako sebi ja, traži. Tako je. I ja sam sebi tražila, i ti sebi. Tako je, tako je. Danas sam mladina, danas sam mladina nije ko mi, onaj. U stvari nije ko mi, ja ne bi dala da me neko traži da se ja udam. Neću, jedno, koga ja hoću. Jedno. Ali tako je, kako je. A pogotovo danas izaberu se i opet onaj malo ode, ostavi djecu, ostavi, a kamo da nazvu želiš i daješ. A vidiš, eto, pričali smo kako je to prije bilo. I dogovorenih brakova, ali su opet i dalje živi. Da li nisu smjeli od roditelja razice ili šta misliš ti o tom? Kako? I poslije roditelji pomru, oni opet i dalje žive zajedno. Pa već gotovo je. Postali djedovi na one, sramota. Da li se priviknu? Naviknu se jedno na drugo jedno i... Jedno na drugo i to je to. I tako, eto, to ostani. Pa vidiš, i to... Prije bila sramota, danas nema sramoti. U jednu ruku onaj... Ne znam kako da kažem. Da li je bolje ono prije ili ovo danas? Nije dobro bilo ni ono prije, a nije ni ovo danas. I prije su žene trpile teror. Ljudi udarali. Onaj, nisu smjele progovorit, radile... Žena prije nije znala šta je trgovina, a kamoli neku dalje da izajde. Onaj, u nas jedan čovjek bio udaru ženu u štali, a gosti nanišli, a on viko ho brijeza, a da ne čuju gosti, a udaru ženu. Kad je došla u kuću žena modra. Vidiš, i to nije onaj, to je bilo izživljavanje na nekom, a danas... A da li je to sve bila stroga? Stroga bila. Da li takva neka disciplina? Da li, kad ti rekne dvije da li riječi... I neškolovani ljudi, pa da li, šta li je to tako bilo? Bio narod silan. Bili ljudi silni. No, onaj, bilo sve. To ja znam, nije valjda, malo se žene uvažavale. Nisu imale pravo. Mada je eto ta titina Jugoslavija bila, kaže, žena ima svo pravo kao i čovjek. Ali nisu imale pravo. Da. Ljudi se još držali po svojim terorom. Ona, jer ja znam, mene otac rahmetli bio, on kad jednom nešto rekne, znači ne, rekao je, više nemoj pitat. Ako pitaš odmah je kazna, kaže nema dvije igranke, ići na igranku. Onda bolje šut, preskošti jednu igranku nego dvije. Al, zavisli danas, da li danas toga ima? Ma danas ja nju pitam kućeš. Tri sata tamo u sebi se nabacuje jednu fasadu, onaj, kako kaže, onaj špric, pa rubu, pa finira, pa... Ja mislim, ona je izišla, stigla do poputa, ona nije ni krenula. Danas... Kad a znači da kaže da ne može ići? Kućeš, kaže doma izlazak. Štoš, nije šta piće pitat. A ne možeš rijet, ne možeš ići. A kako ću rijet, kad tam dečko stoji, palio u auto, zvrči i čeka. I da ja sad reknem, nećeš tu biti, potuklo se s tobom, staneš glup, palješ u... A Lidija, ali zamisli u tvoj vaka da je bilo tako... Da li tako čekao na putu? Pa nije prije bilo ni auta. Ali da dođe onako pa da čeka. I da bi bilo ni zaber kutije. Nema ni zaber kutije. Mene je moja mati, kad sam ja krenula prvi put na igranku, dimije sam obukla. Bila je ovako u jednom raskorišću u šijama igranka, tu je traflon bio i sad ima taj traflon i tu je trgovina bila. To je bilo neđe 76. 77. Tako. Mala sam ja svoji 16 godina. Ona je mene zavila nekom maramom, mati, i ovako mi svezala pod bradu,
I kaže, eto, ta žena rodi svoje dvije ćerke i ja ću sa njom. A ja nisam znala šta je Granka, ja čujem sam gdje svira. Ja sam čitavo ženo, vrijeme u tu ženu sjedila, nisam se smjela onaj, otkinuti od nje, izgubit ću se. A u svom sam selu, u svojoj mahali. A u naroda ima puno, ako je izgubim, ne mogu naći, s čim ću kući noće. A marama me stegla, samo jezikom žderim u pljunku. Jedva čekam da idem kući, nikad neko više neću doći. I tako da nisam, eto, to bila prva igranka i nisam kasnije išla. Ona sam imala punih 17 godina kad je se napravio dom kulture, na Ušijama došao, otac moj na metli kaže, moje materi, eto kaže, sutra se otvara dom kulture, onaj dole ima neka sjednica, konferencije bile, imali smo gore školu u selu gdje sam ja išla, osnovna škola, 4 razreda, a nije bilo u Ušijama osmogodišnje škole. Išlo se u Doboj i Utešanj i tamo preko, tamo bio u Rečici, Paklenica tamo bila je, onaj, kao je sad ta Republika Srpska. Onaj, tam se išlo, nam od utac nije dao, kakvi, završi 4 razreda. I bilo je kod te naše škole, gore u selu, ima jedno brdo, ako tu smo išli, to nas dvoje snimat, ima tam na videu. Tu je jedan bio veliki hrast, jedno veliko drvo. To je bilo najstarije drvo u Šijama, taj hrast i bor sad ima, bor je još, a hrast u posljednju ratu. I na tome je hrastu bilo jedno zvono, veliko zvono. To je nešto bilo ogromno, ko sad su doper. I kad je u školi konferencija, ode jedan čovjek i udara u to zvono. I to je ječi, čuje se u to je sela. I viču, kaže, večeras je konferencija u školi, znači nešto se zbiva. I moj otac došao s posla, kaže, moje materi, otvara se dom kulture, dole ima sjednica, moram ići. A moja mati viče njemu, šta je to sa dom kulture? Kaže, to je ko nije normalan, ko nije u redu, ko nije onaj... A mi sad djeca svi zvali oči u njega, tu se odvede i zatvori i dok ne dođeš do sebe, ne sredite, nećete pustiti. On ne pripao baš. Kaže, mati, ako je potom ti ne bi prvi trebao ići. On je toliko skočio na noge, mislim da će mati rošiti. Znaš, mati, to... Valjda da žena jednom to i sebe istrese, onaj, da mu nekne i to. I on se opremio, on je sebi cipele na glanca, sredi se, začešlja se i ode. Kaže mater, idi, dao će ga bodom zatvorit, da ne dojde 15 dana. Ona jadna misla da je ljudu. Ma nije pa, nije pa su 2 sata, on ide. Pa je taj dom kulture u Šijama otvoren, tu se eto kasnije omladina skupila, igranke bile, pola je bilo ambulanta. Pola je bio dom kulture i onda se do Ušijama otvorila osmogodišnja škola. Je to bilo partijski to otvorilo? Partijski, pa je... partijski bilo. I on je... Ko je u partiji, ide i razjednicu, ko nije, ne... Ne, ne ma to... Ja. Ona, i jer tako, tako je to naše vrijeme bilo. I sad kako kada je dom kulture, ja to mislim, no prije kako je bilo. Sad nema ti domov, sad je to sve preokrenuto, drugačije. Mi baš pričamo neki dan, kaže, čitavone bile. Ja, čitavonca bila. I granke su tu bile. I granke tu te bile, ja onaj. Nije bilo ko, prije su bile granke bile na otvorenom, na negdje na raskorišću. E kasnije se ti domovi popravili, u svakom domu, u selu bio po dom se napravi i onda je bilo unutra. Napredovalo, ja. Onda se nisi bojao padala kiša ili ne padao. Ideš na igranku. Prije ako se na oblači grmi, a lajsi be lajsi što rekli naši i basanci, čim rak ono zagrmi, nema igranke. A kako se... Pripremit, kako je bilo za garderobu, kako za... Pa znaš kako, onaj... Ja sam imala 2 košulje, ne krijem, kažem. Imala sam 2 košulje, tako sam se drugaricom mijenjala, onaj. Jednom meni mama kaže, ovo Saša bi bio na metri, čuj. Ona, ja tu košulju uđu na tvoju tam kolegici, onaj, što je na tebi. Kako mi se miješ? Samo ja bila od nje krupnija, i ja moram svaki put isporiti sebe, onaj, u šitke, da ja obučem, pa onda njoj ujutru, kada ću vrat, ušijem, opet kuda mi je bilo, i vratim da ona može. Ti danas, da li imao i danas ako to mijenja? Ja da sam imala garderobe i trećinu, onaj, ko sad, da sam imala ta, ja bi se udala za titinog sina. Tako bi bilo, ja. Tako bi bilo. Pitali bi čija je. Ali eto, i bio slađi život i bilo je sve nekako drugačije i ljepše, interesantnije. Danas nije ništa interesantno. Pa danas, evo, mi smo pričali, kad smo bili gore kod tebe, pričali da se ne može ni dijete ono zadovoljiti kako treba. Pa što će kad ima sve? Sve, kad je na sve... Sad kad pođe na igranku, izvali sve iz ormana i pita mene šta bi ovo buklo. Pogledam u nju, jesi ti normalna?
Ostaneš bez riječi. Nemam šta obući. Nemam šta obući. Ne može sve u isti. A ja nisam imala nego patike operi, kad dođeš sa Iranke odmah i operi, teniske je bilo, ni šnjurano. I osuši i umrak da neko pokrivu, pokupi nosi u kuću. Ali pa nije, otac pravio kuću. Na sedmero bilo, radio sam u firmi, mati je to, bila domaćica, išla po pijacama, mlječeno nosila voće, povrće. Bila u Doboju, u Doboju je bila onaj most, valjda je to sad taj most, tamo željeznički što se ide. Tud je bilo pod mostom, kaže, Veta, što se zvala. Ko sad polovna roba. I tu oni kad se vrate iz pijace, taj čovjek s konjima, njiha vuku, bilo je ušijemo ti konja nikak, kulom, trojica, četverca. I tu da oni postaju, svi žene izajdu i djeci pokupuju te garderobe. Naša mati nikad nije izabirala, nego što god uzme, njoj paše kad je kući, ima svakom paše. Onaj, ako ne more meni, more bratu, more onoj. I tako ona kad donese, ona strese iz onih vrećice, oni vuče sebi, one sebi, ne smiješ pušćat. Ako pustiš ode, nego čekaj da vidim, more meni, more tebi, dok se mi dogovorimo, pukne. Koji jagma? Paće, obuć. Ja, zboga, tako je bilo. Onaj, ali eto bio se opet veseo, bilo ti je nešto, eto, neki život bio, sladak. Ona, ja sam njima neki dan pričala, načupala ja Lukanu mladu, jednom videu pravila ja salatu. A prije mati mene pošalje sa peškrićom, sa levetom. Idi, kaže, naperaj Luka. Bila on i ugrede Luka. A nemoj kada bi iščupala glavicu slučajno. I ti sam malo mrtneš, glavica ispane. Nego drži glavicu, a otkira sve dovoljna pera. I ja nju opet vratim, ponovo i zagrnim. Ona ode za mnom nakon sat vremena, kaže, mene iščupala, znaš, na suncu svehnu se, odmah koja je iščupana. Kaže, niš nikad više otiću pogriće. Toliko se to čuvalo da... A krastavica, kad ometni, ne smiješ pipnut prstom. Kaže, odmah otpade. Dok ne rase da pojedim. Čekao še 3 mjeseca, kad još ona suša se otpala, kaže, ti si gledala u nju, ti si pipala. A danas... Danas toga i usput i ne znam se nikad je ljeto, nikad je zima. Da. Ništa se ne znam. Sve evo, nema, ali samo zadovoljstva nema. Samo lubenica nema. Ima lubenica, pa mora se naođi. Pa mora se i dovući. Svega, svega ima. Ima svega, samo nema više one... Prije hasta kad boluje, prije su ljudi bolovali. Nije bilo ko sad, doktor, kad boluje bolest, dajmo morfiju, mene gotovo. Za mjesec dana, prije se bolovalo po godinu, po dvije. Moje matere i mati bolovala 10 godina. Imala tešku bolest. Ižda se jeka čula kilometar. Prozori se otvore, ljeto je. Nije bilo higijenije ko sad, nego u čašafu, pa kako je to bilo, ne znam, to oni znaju, tako se je pravo. I kaže to kad se provali, onda će on umrijet. Onaj, mene mati pošalje tamo, tražila onaj mladog Luka u proljeće. A moja mati uvijek rameti posadi, ono, ugrede u jesen, ono, Luka i ostane prihranjaka. I ona mene napera i meni kaže, nosi. Ja sam kilometara išla nosila rukovjecu Luka, ne 10 pera, da se nareže. Sad hasta ne bi mogla zatražiti ono što ne ima. Sad sve ima. Sve ima. Sad sve ima. Eto, ja sam nekaj na pijaci bila na tešanjki. Kuda je pol ljeta? Sve ima, sve do. Kuda je pol ljeta? Krastavica, paradajz. Ma sve živo. I eto, opet kažemo, teško živit onaj. Mi ćemo prokleti sami sebe. Na umar. Svega ima. Zato što je narod postao nezadovoljan. Ne znam šta bi rekla, mogu nekog uvrijediti. Ali ko je prošao ovaj period? Ima i stariji od mene koji su više gore prošli. Da nikad se bolje nije živilo. Ama nije radno. Ko hoće raditi? Ko hoće? Ustani, turi 2 glavice luka, za mjesec dana otkinćeš pero. Ima, pa ćeš sebi salatu urezat, a sjedi čitav dan. Ima sebi friško i sve. Nema, i speci pitu, ako je neš uzeti u usta, neće sam. Neće samo skući. I onaj, to nije dobro što kaže, on ima. Lako je njemu, on ima. Pa de, ustani i ti pa imaj. Nikom nije došlo samo. Ni vama ta vaša, ta što držite tu goveda i to sve. Ja sam to sve prošla i držala. Pa i on, pa svi mi. Najlakše je rijet onaj, ne valja država, nema primanje. Nikad država nije davala primanje džaba, ni Jugoslavija. Prije niko nije znao, onaj ti sami ide šta je pomoć, šta je huma, evo znaju ovi. Tu nikad niko nije spominjao. Nikad niko... Bilo kakva premija. Nema, nije bilo... Nema, ako ste radio penziju, dobit ćeš i čao. Porez je morao plaćati.
Porezi su moj otac plati i prvi, i drugi, i treći kvartal, i četvrti. Svako tri mjeseca plaću porez. Jesi, jesi, jesi. Onaj, sad jadni, eto, odranimo neku june i on prodaje, kaže moje materi, ovo je za porez. Jesi. Ili se šljive suše. Ja. Jesinski. Vuke su se šljive. Mi smo kod djeca, oni otac skrešio lipe, imali mi između ako lipe. I otac skrešio lipe i mi navučemo kućeno granje i rasporedimo i beremo lipu cva. Trpamo, sušimo u vreće i to se vuklo, jedan magazin bio. U šijama, onaj, tu smo vukli, onaj, ja sam kod djete brala malne. I to se prodavalo? U nas ima tamo ekonomija, jedna bila, to je bila ekonomija. To je neka neki držao Lalić, ga vikali, neki advokat bio i tu neku ogromnu zemlju osvojio i kasnije to njemu država oduzela. To je, eto šta je, kako je bilo, ne znam, to moj otac rahmetli pričao. Oduzela mu tu svu zemlju. To je bilo zemlje i to je onaj, moj otac kaže da je bio ko momak kada su posadili pola voreće. Eno sad je onaj borik, sad je tu, onaj, a pola se orao. Moj otac kaže da je išao suncokret sjeku, da je brao repicu slatku, ekonomija je to sijala. I kopalo se. Kopalo se, ja. Krompir sijali, to je sve onaj, on tu radio. On kaže, ništa mi nije bilo teško ko suncokret sjeć. To se išao, valjda, za državu. I tu je sad kasnije, kad je to opština napustila, to nije to još njihova, ali ja to nije se to više sijalo. Oja država, oja država, ja. Podrasle su maline. To je zaraslo, maline, eto. I mi smo kod djeca kada išli brali malne. Onaj, kantice sebi, beremo malne i donosili u taj magazin, do ušema bio magazin, ta zadruga otkupljivala sve, malne, suje, šljive, sve. I mi smo jednom nabrali, nikad sami da nismo ujutru, mati onaj, počerajte goveda i berte malne. Nitko doručkuje, ni truča. Jedi malne, jedi jabuke, jedi najedeš se, napiješ se vode. Nikad niko ni bakteriju nije dobio, ni upalu crijeva, ni... Doješ kući, moti nešto napravi, jedeš i hajmo opio malne. I ja sam pričala sa mnom jednom videu sa njim. Onaj, mi smo nabrali dosti malina. Kaže meni matira, meti, djeco, oni vas dolu u zadrugi izbaraše. Hajde ja ponesem na pijacu malne prodatno, skuplji. Ne davamo mi kakvi, ona će nama te pare potrošiti, neće nam da para. Mi smo malne prije jednog onu štalu zaključali, ne da. Ona nas moli, ne damo mi. I mi smo otešli dole, u mrak, jedna moja kolegica, hajmo ovdje malne, to ima još 3 km. Kantica u ruke, izaši je. I došli je bio jedan stari čovjek, on je poginuo sa rođene, tu otkupljivu. Ona, djeca donijeli malne, ja, on je nama izvagu i platio. Nama drago. Pare su rukale. Viće, moja drugarata, sad ćemo sebi kupiti u trgovinama kod malo. Hajmo u trgovinu. Ono potrožite. Ne, ne, prije su ljudi pri trgovinom sjedili, otvore gajbu, pivi, sjede, piju, pričaju, to je da prije bilo. I mi umišljali u trgovinu, a ja, mene mati nije imala puno suđa, a imala uvijek podi krave. Nema ušto mlijeko izjebati. Eto, jedno, patila se. Opet, jel da? Ja. Uzajem ju od komšinjike dok ona ne muze kravu pa izljeva, pa kad ona onda završi vrat i dadne joj svoje. I ja ovako jedan lonac gore stoji crven koji je no, možda 10 litara. Ja već je drugarci rekao, ja ću kupi svoj materni lonac. Ona ne kaže, kakav lonac, idi sebi kupi nešto. A tamo se ovako sjede onaj u čošku ti muškarci i nešto se naklapaju. Nije tako, jes ovako, a prije su bile utakmice, svjetska prvenstva se igrala, kujza. I igrala je Kenija s nekom državom. Ja sam to... Prije televizora je bilo ni lampašu, ni veliki rizogret. Pa kad se u mene saberu, ni hoće gledat takmicu, ja samo otvrnem straga šeraf i izvučem lampu. Oni trču, nema šta je, drže, a ja lampu sakrijem i kad se oni razvije opet lampu, tu im televizor radi. Nisam drugačije mogla da nešto kuće očistiti od njom. I onaj, oni se nešto nagađaju, viče, jesna je Kenija, jes Kenija. A ja onako, eto, stojim kod curca, čutim, ona nešto tam se kupuje. Kaže on, hajde, jedan će onda, hajde ko pogodi, koji je glavni grad Kenije, od mene gajba pivi. Ona je viče, ono. A ja čula kad je, prosto u takmicu, ja sam čula da kaže, Kenija igra Nairobi, glavni grad. I vem te rekao, ja bi rekla, izvinite što kažem, prikine jasme. Piću, ja sam rekao, petak neću njih, ali curca svojih 14-15 godina. Ne znaju kako to ja, niko ne zna. Onaj, a ja eto, onako, koji stopak usad, eto, kad sam pošla u rat, rekao, znam ja koji je glavni grad Kenije.
Aj, Miško, to ti znaš, ono što ti ništa napolje, izlaz, on će mene, ti znaš nešto. Rekao, glavni grad Kenije i Nairobi. A oni se razimljuju, me Boga mi jest. To ti je živa istina. Kaže, onda jedan čovjek jest. Ajde napolje ti, viće. I ja, ide sam napolje, ide neki momak. Sad je on u šijama, on je bio tu u mjesnoj zajednici, pa je bio svašta, ajde ću spomenuti me, on je moj školski drug, on je završio fakultet. Tad je jedini bio u šijama što je završio fakultet i doktor on je u Tešnju, Sedinović. Pitaju njega, znaš ti momak, onaj, ko je glavni igral tijeni što je se noć igrala? I tako žena je robi. On će. E, jes, kaže, pogodla. Dajte vamo tu, o tu što je išla napolje. Jo, šta je? Haj sebi izaberi što god hoće sad u trgovini, pogodla si. Ovo što god bi ja izabrala da kući da nije kralak materi otkud. Ne, neću rekao ništa ja. Hoćeš, hajde sebi izaberi šta hoćeš. Ja ću problem sebi. Biću bijena. I što si zarodla? Daj mi rekao nizgor lonac. Otkud lonac oni viču ovo, rekao da prenese materi. Ope je materi. Trgovac, skide lonac ono. Meni zamotaj. Otišlo mi je to para za taj lonac, možda mi je ostalo ko sa pet mara. To će rekao sebi, idemo mi sad u zašije, ona je sebi nakupovala, svašta. Ja nosim lonac. Kaže ona, meni vi ćeš ti kad ideš kući, tebe će mati ubit. Sve što idemo bliže kuće, mene sve više strah. Golem je lonac. Boga mi, došli mi kući, otac moj rameti nešto radi, gledam ovako, nešto razgleda u me. Ja on išla u kuću, mati, jesam došla, jesam. Jeste prodali, jesam. Jel vas privario? Nije. Evo ti rekao lonac, ja ti kupim. Kakvi lonac? Za malne. Rekao za mlijeka da imaš onaj kravu. Ona gleda, ona gleda. Pa ko ti je rekao da to kupiš? Pa rekao, ja, nisu oni, izvini, nisu oni naplatili lonac, on ben dao lonac džabar, sam ja to pogodila. Ali imam ja sad i pare. Ja sad onaj kontam rekao, ja tebi kupila, rekao onoj da možeš mlijeko izljevat. Hajde ušuti ona. A ja tamo u ocu rekao, aba, kaže šta je, znaš šta ima novo? Ja sam tako oca volila. I opet? Imala sam i mater, ali ja sam oca volila, meni se ništa sa njim nije pomiješao. On mene nikad nije prstom čvaknuo. Onaj, a bio je, ali nikad na me nije dao kad mati nešto na me, on mene brani. Rekao, tako i tako, ja njemu rekao. Rekao, ja sam onaj, meni dao li do malne. Ja uzela lonac, tako i tako ja rekla. Kaže on meni, pitat ću od trgovca, je to bilo tako? Kad budem na poslu, rekao, pitaj. On je njega pitao, jest. Otkuda jedna onaj djete balavica da znao to rijet, onaj? Jo, čula. I tako, onaj. Kasnije, eto, mati rametli, vidiče, eto, nema keva, tam brašna je smanjilo, nema onoga, pare dadneš, aj kupi brašna. Ja, opet. Tako da je Fadila ostala i bez para, a kupila sam lonac. Lonac, ono imaš uspomenu lonac, mati. Ja sam se, onaj, eto, gleda sam tad, ma sam moja svoji 16 godina, mati taj lonac, onaj, eto. I kad sam se ja udala, taj lonac ostu. I ja sam, vjerujte da sam, pa bila sam možda i udata 5-6 godina, kad sam došla onom loncu cvijeće. Prikuću, oni holijanderu, ja. Cvijeće. Jesu to oni lonci bili s onim baklavama, oni... Ne, ne, bio crven, potpuno lanci, po njemu bile tufne. Aaa, ručke dvije su stavljene, ja. Stila sam da zaječem, hajte mi dajte la lanci, da ga samo stavim za uspomenu. Ali bilo ne sti, kasnije su njega bacili. I to su te naše dječije uspomene. Kad je, ali vidiš, ti si opet uzela mater. Sve dala mater, i lonac kupila i pare dala da uzme u kuću. Ja, zato ona tebe odralo. Ja. Ali nisu svi bili prema njoj ko što si ti bila, ima uvijek neki izuzetaka koji su, što se tiče toga, neko od djece bude... Pa jesu onaj, oni su bili onaj tada pomali, moj brat bio od mene mlađi 3 godine. Ali eto, Boga mi onaj, eto, živi smo svi, hvala Bogu, ima nas i po Ameriki, i po Švicarsku, i po Italiji. Onaj, pomagali su onaj, i ocu, kad se razišli, svi pomagali su, slali su i ocu i materi. Onaj, ne mogu rijeti da nisu stjeli, da... Eto, mati imala penziju, ali imala je duplo više nego što je imala penziju. Pomagali su i nama svota, sve vikali, vi pomozite, koliko morate, ja, on svoj, malo, a mi ćemo slati. Ona je malo, nije ja, dobro došlo. Ja, i eto onaj. A htio sam te pitat, kad smo već spominjali ovo povrće i ovo svega, sad na pijaci svašta ima. Nekad, da li si imala ono, suse sa ovim tropskim voćem? Prvi put, kako, da li si šta...
Recimo, u nas je bilo slučajeva banane, kad su došle pa nisu znali kako se jedu ovo, je li to bilo kod tebe da... Ja ne znam ni kad su banane počele. Nešto, ne sjećam se, nemam pojma. Nije bilo ni banani, bio samo limun. Ja, nije bio ni limun, nego nešto zvalo partokol. U flašci ovako bivao, kao sol kad hoćeš napraviti u kramtu metu. Ja. Ali bilo je okruglo nešto ko naranđa, pa je bilo i mnogo nego po poljac imalo, to se zvalo partoko. Bulovnu, mehkom papiru, pisalo na papiru, ono ja fufa. Znam, moja mati bolesna bila, jedna je kona donijela, evo kaže, Mario, napravi sebi onaj sok, boli je, bubrez imala temperaturu, nije išao doktor se kosa. Ona to nama nije dala, mi molimo da napravimo sok, ona je stavila u kredenac, kredenci bili, da miruši kuća. Ona se sami da ulinu osušilo, za 15 dana. Nije ga dala napravi sok. Ne, da, to je samo ukras bilo. Samo ukras bilo. Vidi, ali nije se poznavalo, znači... Nije niko znao što je to, kao neki partoko. Ma ne, brat, niko, hajde probite Excel-u. Da vidimo šta je u njemu, nismo smjeli. Kad mati izvide, hajde probite Excel-u. Da vidimo, da samo vidimo što će iz njega izaći, da malo se... Nismo smjeli. Nije niko smjeo. Nije niko smjeo. Ne smiješ. A zamisli, ananas ili... Ma kao, to niko nije znao. To niko nije znao šta je, mi se to nikad ne spominjalo. Jel znaš to? Ja. Tako je to naš taj život bio. A sad je? Pa sam kasnije ošla kupila materi Ibričiću, ono, od ti malina. Pa sam još sve jako suđa, eto, ja uvijek uživala u suđe, ja volim suđe. Danas dan ja volim suđe. Da imam milion maraka na kamari, ja nikad neće sad kupi suknje o tom gdje suđe. Od toga imam, ne znam više, kuca. Ali voliš ti? Ali volim to, eto, to mi nešto drago, suđe. Ali opet imaš? Jedan dio iz kojim spremaš i koji, ono, kao lakše ti, kao sve da... Imam šerpi i sad stari 30 godina. I daj volim nešto u njima. Pa to... A imam tam koji nekad, ne znam da je moje, kad me plenci. A da li što se to suđe više koristi, da li je ona... Starinsko suđe. Da li ona ukusnija? Starinsko suđe. Na kojoj tenziji piše, na poleđini, okreni, ako piše Gorica Zagreb, to je suđe prve klase. A ovo sve plehano. Škartovo. Ovo je sve ko jednokratno. I to što moje... Koja je tepsija rava 20 godina, slobodno ju potrebjavaj. A ovo novo čuvaš samo kad neko dođe da izneseš. Pa to samo... je prvo, to je ono što smo pričali. Danas dani tog suđa ima. Evo ja sam gledala dole u pilotu tepsije, tri tepsije, velika, mala i najmanja. 65 maraka. I kad sam ja, piše Gorica Zagreb, to treba kupiti. A ovo... A ovo je sve, jel? Ja. Sad je plastika više preuzela. A ja, sve tršuga. Ja. Koristi. Prije se... Ali ovo će opet da kažem. U onim tvojim suđu je puno, puno ukusnija rana. Pogotovo zemljeno, da li ono aromu daje. Da li ono suđe što god se više koristi u njemu kad se pravi bude rana ukusnija. Da li? Ne znam koliko mi je... Uzmi ono sad što spominješ znači. Ja. Da uzmeš neko novo pa da u njemu pripremiš da li ima... Ne znam, ja sam kuvala kiseli kupu za novu godinu nama, eto imat ćemo goste, eto. No, ma to niko plaho neće, ovo mladina. Ali mi smo to pojeli tu noć i pita ima još. Nema. I meni taj čuješ tu je bio, kaže, Fadela, sutra mi najveće skupaj ovaj lonac vaku istu mi kupu za skuhaj. Ja ću platit neke pošto goće. Hoću jedno društvo, iću restoran da ponesem, ali da ponesem i lonac. Jo, reko ti mi lonac nosio, ja mi ga vratim. Ako razbiješ, gotovo si. Kupi mi drugi, ali ne meneš mi kupi ovako, jer njemu je 30 godina. E pa to je. I on je pa to je bio zemljeni. Zemljeni onac. Ali opet vidiš, to god se više koristi, sve ukusnije. Koliko mi je žena rekao, kažu mu, ja kupim, metim ono napukni. Ili ti nije dobro pečeno, ili ne znaš ti im rukovat. Eto je. Onaj, ali treba izabrat. Kad uzimaš lonac zemljeni, ili tiganju, ili danger, neka pršulja. Uzmi ovako za najgore porbi, kucni prstom, ako zvoni, znači dobro je. Ako ono muklo, ostavi. Znači nije. Ostavi. Onaj, u mene to suđe, kad mi je čovjek rahmetli uzeo tiganju, eto umro 15 godina, eno i danas doni. Stoji. Ja. Onac mi je uzeo kad smo u kuću prišli, donio s pijace, 35 godina. Eno, ja, to samo držiš. Ugradio se, sija se, kad njega metnem, smagali. Je to samo za reklamu ili... Ne, sve je auto reklamu. Sam ne voli naći što špore. A čim pođem loštu alfu, odmah sebi to mi kuha. I to je praktično onaj što u njemu neće pokipit, ne čuje se kuća, pogotovo kad kupu skuhaš. Poklopi, nema nikad malo, osjetiš, ali nije to. Odjavljujte.
Ništa, eto, draga, pa da, mi bi mogli ovako da pričamo. Tri dana. Pa, ali nije nam dosta. I slušati. I stvarno, svaka ti čast. I slušati, kako, kako pričaš, kako. Pa je to je veliki dar od Boga. Sve. Nisam ja prije ovako pričala. Spomenula si da je sve krva imala utjecaj na to. Pa bila sramota. Kaže, cura, sramota, kaže, čekaj da se potrošiš. Kad udaš se, sramota, mlada, šuti, nije tvoje. Kad ostariš da izvineš, nikad nikad nije valjalo. Kaže, čuti, cijeli život. Kaže, napustila i pamet već. Kaže, pusti kraj kako udalilo, ošla pamet. Same. Završite nastijeli. Eto, pa ćemo nastaviti. Eto, dragi narode. Nastavit ćemo još. Ako budemo koga uredili, izvinite. Jest, halo. Evo, uve smo i gostima u selu, opet zaboravim. Jelovče selo. Jelovče selo u Gradaku, Gradačca, Gradača, znači tu je tu. Sadruženje. Eto, ovi gosti što su nas svoje domaćini dočekali, mi smo gosti. Onaj, puno im hvala. Da spomenem naše udruženje, evo, vi članu. Ja. Imao ih još, ali nisu došli, nisu se svi na vrijeme odazvali. A dobro, hajde. Eto, ima evo, Denisa, Muhorem, Bečir, ja, Salim, Mamutović, eto. Ja, Baže. Ili vamo one domaćinke ove. Ja, moja, ja. Uma, mama, Hanume. Dijete moje. Maje. Krenzimo snimi. Slobodno snimi sve. Evo, imat ćeš priliku da snimiš i ovog mog Hailiju. I kad bude momake sa oženi, kad mu pokažeš sliku, reće nisam to ja bio. Neko buče i on nošnju, pa ćeš i njega vidi kako on i šta je posao. Eto. To je to. Ali nastavit ćemo još. Nastavit će. Malo je ovo, malo. Nastavit će se.